Od nekada poželim jednostavno samo da sednem na motor i da se vozim. Priroda, krivuda, put i uživanje. Zvuk motora, krivuda, put, miris i lepota prirode kroz koju vozim. Jednako u glavi tišina i mir. Tako i evo, i ovaj put sedam na motor, bez velikih planova krećem dalje. Uživajte u videu. I pozdrav ljudi! Evo je subota, 18. jul. Nisam dugo išao na neku turu. Danas idem na jednu manju turu. Plan je da sa mojim kumom odemo, da se nađemo gore na OMV-u, OMV pumpa kod metroa, gore železnik, šta je to već, Žarkovo, ne znam ni ja šta je, Ibarskom magistralom, da se spustimo do Valjeva, od Valjeva da odemo do jezera Rovni, pored jezera Rovni da se popnemo na Povlen, spuštamo se dole do pred Bajinu Baštu i onda se vratimo jednim putem ka Divčibarama, preko Divčibara na Mionicu i nazad. Vidjet ćemo šta ćemo od toga da ostvarimo. Malo je duža ruta, nekih 370 km, ali lagano. Evo ga, pola 8 je, oko 8 smo se dogovorili da se nađemo na OMV-u, tako da snimat ćemo malo uz put, možda malo i popričam sa kumom Markom. On vozi Afriku Twin, mislim da je predzadnji model, nisam baš ali popričat ćemo s njim, pa neka malo ispriča i o njegovoj Africi, šta je vozio pre toga, koliko vozi motocikl inače i tako to. Ništa, snimam uz put i nadam se da će biti lep klip i lepa vožnja, da ćete i vi uživati kao i mi. Evo ljudi, 7:56, polako stižem na pumpu gdje se nalazim sa Markom. Ono što sam napravio grešku, nisam znao gdje se nalazi OMV pumpa. OMV pumpa se ova nalazi na Vidikovcu. Ne Železnik, ne Žarkovo, nego Vidikovc. Kum nije još stigao, taman da ja sipam gorivo dok on dođe. Ako je to ta OMV pumpa uopšte. Evo ka. Dobre ti rukavice. Bolje su tvoje. Ćemo odmah krećemo, možemo tamo... Možemo, da, pa ćemo negdje. Imamo odvajanje za Kavaljevu, znaš, sa Ibarske. Tamo možemo na OMV da popijemo recimo kafu. Možemo. Stavio kofere, na? Da, ako nešto treba da trpamo, mada imaš i ti negdje kotku, znam. Jasno. Nosiš Smršao si je. Smršao si. Šta imam? Smršao si. Jesam. Da. Ovdje stavio jedne pantalone s dugim nogavicama i jednu majicu s dugim rukavima, ovdje sam stavio kožnu jaknu, rekao ne znam. Da, gore. Da. Samo da uzmemo ovu jaknu. Može. Brate, dosta si smršao je. Pa da. Koliko si skino? 9 kg. Brate, svaka ti čast je. Vidio ti ovu jaknu? Jesam, da i neze. Ona šupljikava. Sam bio kupio, pa nisam je nosio, sam kupio, kažem, prošle godine već bila skoro zima. Da, pred kraj. Sipao sam ga, ali bukvalno do čepa, Sipao sam ga bukvalno do čepa, Pa ja sam sipao juče, imam još 258 km, kako kaže, a bit će to još više kad krenemo, jer ja sam oštrije vozio. Da. Pa sipat ću možda tamo ili vidjet ću što je.
Mislim, moram da sipam, imamo 350 km. Da. Evo ga, kum je tu, našli smo se na pumpi, tamo sam iskoristio priliku da sipam gorivo, od kuće do ovdje tačno 30 km, poništio sam da vidimo koliko ćemo danas da pređemo i idemo polako Ibarskom ka Valjevu. Polako izlazimo iz Beograda i već se osjeti, ok, idemo malo brže, ali već se osjeti malo svežije. Baš komentarišem sa Markom, nismo se vidjeli, pa čuli se jesmo, ali se nismo vidjeli možda nešto malo više od mjesec dana. Svršao je 8 kg za to vreme, ne bi ga prepoznao je. Ne pamtim kad sam išao Ibarskom magistralom, mislim koliko je vremena prošlo od moje posljednje vožnje Ibarskom. Iskreno mislio sam da neće ni ovoliko biti saobraćaja, ali mogu vam reći da ima saobraćaja, voze se ljudi Ibarskom i dalje. Ćelije. Mislim da ćemo ovdje na OMV pumpu da stanemo. Ovdje se odvajamo u stvari. Jeste. Lepa Afrika, mnogo dobar motor. Šteta što je meni mnogo visok. Sam ja 1,72 m, ne osjećam se sigurno kada stanem negdje pa da mogu da spustim noge dole lagano. Kao što rekoh, nisam se sa kumom video više od mjesec dana i evo sad smo seli, kao napravimo kratku pauzu na OMV-u. Mi smo se raspričali pa sigurno smo ostali ne znam koliko, ali evo pola 10 je, baš će da vidimo snimku kad smo stigli
ali smo se baš zadržali i proletelo nam nekako vreme tako pričajući. Nekada dok smo bili klinci, to jest klinci mlađi dok smo bili, Marko je inače, svi ga zovemo haker, čovjek koji sve što se tiče računara, mobilnih telefona, programiranja, hardvera, overclockovanja, onda kako se zove, mreže i mrežne opreme, znači bukvalno doktor za sve to, i zato ga svi inače smo ga krstili, to jest dali mu nadimak haker. I svi kada pričamo između sebe, ovako kad nešto spominjemo, kažemo Marko haker. Pre dok smo bili mlađi, obično bi se okupili kod njega kući, jer on je uvijek imao najnoviji neki hardver koji bi odmah uzeo da testira, da mu vide koje su mu granice maksimalne. I tako je to, preko njega sam i ja ušao bio koliko toliko u te neke vode. Kod njega sam prvi put u životu video hlađenje sa tečnim azotom računarske opreme, procesora, grafičkih kartica i tako toga, zarad što boljih rezultata. Jednom prilikom i ja sam učestvovao na nekom takmičenju, nije takmičenje, ali Asus Srbija je organizovala to okupljanje, gde je Marko sa ekipom uspeo da obori 7 svjetskih rekorda u overclockovanju i postizanju rezultata neverovatnih za memoriju, procesor i grafičku karticu. I kažem, to sam počeo u stvari da pričam, tako bi se okupili kod njega i to druženje bi trajalo po celu noć, da ni ne osjetimo da je da nam je prošlo vreme tako. Idemo dalje, znači idemo sada ka Valjevu, idemo ka jezeru Rovni, pored jezera Rovni da se popnemo na Povlen, pa ćemo da se javljamo uz put i vidimo gdje ćemo dalje. To je plan, a vidjet ćemo šta će biti na kraju realizovan. I evo nas još malo Divci. U Divcima ima jedan mali sportski aerodrom i često ovdje mogu da se vide jedrilice na nebu. Ulazimo u Valjevo, 108 km od kuće.
Ovdje ima jedan restoran Predah. Nisam još smogao hrabrosti pa da svratim. Njima je uglavnom na meniju sve što se od klope sprema je od puževa. Tako da nisam smogao snage još uvijek da svratim, da klopam nešto sa puževima. Stvarno puževe nikad nisam jeo. Moj pokojni otac kaže da u Francuskoj dok je radio, da je tamo probao i da je jeo puževe i da su fenomenalni. Sa moje leve strane je sada brana i ovdje je veštačko jezero Rovni. Inače ovdje je poznato prirodno stanište poskoka, tako da nije uopšte čudno ako se sretne i vidi poskok ovdje. Dobar je uspon ovdje, bog me. Moja supruga, inače mi vuda, idemo kolima sa njenim autićem, idemo za Bajinu Baštu, Peručac, Zaovinsko jezero, Mokra Gora. Tako neku ruticu pravimo. I ona voli ovuda mnogo da vozi. Lepo je, već je ovdje lepo, svežije nego dole. Vidi se malo jezero Rovni.
I evo ljudi, još malo i bližimo se samom vrhu Povlena, debelo brdo. Mnogo lep put. Prvi put vozim motorom, prolazio sam ovdje više puta kolima, ali prvi put motorom i zaista uživancija za vožnju. Ono što evo vidi se ovdje šljaka, to jest pesak, šljunak, kamenčići, šta god, rizla pored puta, ima je u krivinama i na putu. Evo ga, baš evo ovdje recimo ima baš. Tako da treba biti malo obazriv u krivinama, jer neretko može da se naiđe baš u krivini, baš tamo gdje ne treba da ima te rizle. Ja je zovem rizla, vi kako god hoćete, samo hoću da kažem da eto, kogod bude vozio da obrati pažnju na to, možda bude nezgodno. Staćemo gore na vrhu, napravimo jednu pauzu pa ćemo da nastavimo dalje put ka Bajinoj Bašti. Da li ćemo sraćemo Bajinu Baštu ili ne, vidjet ćemo sa Markom pa ćemo se dogovoriti.
Malo napravimo pauzu. Kakav offroad, Ja mislim da tvoj, vrate, tu da je ono top. Nas pred ulazak u Vajinu baštu. Drina nam je sa desne strane. I tako ćemo sada da vozimo jedno 7-8 km do kućice na Drini. Drina, kućica na Drini.
Evo, bili smo malo kod kućice na Drini, malo odmorili. I nastavljamo put dalje. Idemo sada ka Divčibarama, međutim izabrao sam neki put kojim nisam nikad išao, pa ću da vidim da li ću ići na selo Rosići ili ću ići na Tometino polje. To ću samo da odlučim, da usput vidjet ću kako budemo raspoloženja. Ali evo, idemo, prolazimo kroz Bajinu baštu i idemo ka Divčibarama. Ništa, lepo vreme, gužva je velika tu oko ovoga, tu kako se zove, gdje je kućica na Drini, mnogo turista, mnogo stranaca, Azijata, i tako da nismo se dugo zadržavali, idemo dalje. Snimam kad izađemo iz Bajine bašte. Pravo Užice, levo Valjevo. Jako zeznuta krivina i ovo ovdje odvajanje. Znači iz Bajine bašte pravo se ide na raskrsnici, ovo pravo se ide za Užice, a levo bukvalno kao da se vraćamo, idemo ka Valjevu. Sada, ajde to vidimo, ne znam koliko se vidjelo, koliko će se vidjeti na snimku, ajde što je oštra krivina, nego što je puno šljunka, rizle, peska, ne znam šta, čega sve nema dole. Ja, ljudi, nemam pojma gdje smo, uglavnom znam da idemo za Divčibare, ali gdje smo trenutno, nemam pojma. Ali uživancija je.
Stali smo na jedan vidikovac između ne znam gde i šta. Šanuj se ka vrhu, ka Divčibarama. Imamo još 40 km do Vidikovca Paljba. Izašli smo neki vidikovac i onda smo rešili da stanemo malo, da se slikamo i da malo uhvatimo pogleda, da nahranimo oči ovom lepotom. Ovde vidim mnogo ima kuća gde piše otkup maline i kupine. Samim tim verujem da dosta ovde se uzgaja, da ima dosta maline i kupine. Evo, otkup maline. Mora vizir da otvorim. Kako miriše neko voće. A ovdje vidim gore da je otkup. Moguće da tu drže malinu kupinu što otkupljuju. Morao sam da otvorim vizir, izvinite ako šušti vetar, ali ne mogu se nadisati ove lepote. U Kosjeriću, to jest prolazimo kroz Kosjerić, idemo dalje, imamo još 20 km, idemo ja i kum do Vidikovca Paljba. Tamo ćemo da napravimo pauzu, da ručamo nešto i idemo polako posle toga nazad. Za sada stvarno prelep dan,
ova ruta kojom smo došli od Bajine Bašte do Kosjerića je stvarno za preporuku. Samo pazite ljudi, nije baš, u nekim delovima nije put baš najbolji, a negdje je savršen, bukvalno se vidi da je nov put. Međutim, ima jedna stvar, a to je da zaista mnogo ima rizle ili ti šljunka, peska ima po putu. Tako da budite pažljivi ako vozite ovu rutu. Idemo dalje. Baš u krivinama šljunak. U jednoj levoj krivini ovako mi je baš proklizao malo, proklizao mi je malo zadnji točak i mogu vam reći da sam se baš onako iznenadio. Evo ga, tu smo na 5 km od Vidikovca Paljba. Evo nas, stižemo Vidikovac Paljba. Šta kažeš za Vidikovac Paljba?
bili smo na Vidikovcu Paljba, popili kafu, klopali nešto i idemo lagano dalje. Idemo ka Mionici. Iz Mionice idemo za Divce. Iz Divaca ćemo da produžimo starim putem ka Ibarskoj magistrali i Ibarskom nazad za Beograd. Mnogo volim Divčibare, mnogo volim ovuda da prođem. Bojim se samo da ne počnu previše to jest već grade previše. Bi volio u nekom trenutku da se zaustavi ta dalje gradnja. Pred 2 nedelje sam ovuda sa suprugom i sa najmlađom ćerkicom i srednjom ćerkicom došao iz pravca Mokre Gore, ovdje upravo gdje ovaj Peugeot sivi, tu smo se uključili ovdje i ovim putem smo nastavili ovdje na Divčibarima do Kraljev 100 Vidikovac 1. Tu smo se parkirali, otvorili Čebiće. Imamo jedan lazy bag na vazu koji se onako bukvalno zgrabite vazduh, zatvorite ga brzo i tako ga formirate. Otvorili, spremili klincima nešto da klopaju, ja i supruga nešto isto čelabrcnuli i uživali u pogledu. Prelepo nam je bilo, baš prelepo. Divčibare prelepe, zaista tako blizu Beograda, a jako lepo. Mislim, priroda je jako lepa.
spustili smo se do Mionice, to jest polako prilazimo Mionici, prilike još 2,5 km do centra Mionice. Tu ćemo levo za Divce i od Divaca idemo, kažem, Ibarskom magistralom nazad za Beograd. Ne znam da li ćemo imati vremena da stanemo malo da snimimo, da popričamo, ne znam ni koliko će Marko biti raspoložen za tako nešto. Idemo dalje. Evo, polako prilazimo Divcima i faktički tu se vraćamo na put kojim smo prošli kada smo krenuli ka Poglanu, Bajinoj Bašti. Ništa, evo jedna tura jednodnevna, bez obaveza, onako sinoć se dogovorili, jutro seli na motore i ispičili. Krug će imati 365 km, 370 km, znači Beograd, Ibarskom magistralom do Valjeva, iz Valjeva do jezera Rovni, iznad jezera Rovni preko Povlana za Bajinu Baštu, iz Bajine Bašte za Divčibare i Divčibare Mionica nazad na Divce i Ibarskom magistralom nazad za Beograd. Eto, to je to, a mi idemo dalje. I evo izlazimo iz Veljaka, tu smo kod Ere stali, napravili jednu malo dužu pauzu, ožednali smo dobro. Bukvalno kako smo krenuli sa Divčibara ka Beogradu, sve se stepen po stepen dizala temperatura, pričam opet što je kum Marko na njegovoj Africi može da vidi, to je spoljašnju temperaturu i bukvalno kaže da je temperatura došla u jednom trenutku na 38 i tu u Meljaku kad smo stali bila je 37. Tako da baš je vruće bilo, žrtnuli smo dobro. Okrepili smo se i idemo polako dalje. Prolazimo kroz Lipovačku šumu. Tu ćemo gore kod autoputa da se rastanemo. Mara ima nekih obaveza, žurili dalje, tako da nismo snimili nešto o njegovoj Africi da ispriča, ali nešto smo se dogovorili, tako da bi trebalo da nešto organizujemo, neko viđenje i neko putovanje, turu neku. Tako da bit će dana. Mislim da će biti interesantno zato što Marko ima jako lepu jednu priču generalno njegovog bajkerskog života, kako je ušao u taj svijet, šta je sve vozio dok nije došao do Afrike, šta su mu planovi za dalje, kako je njegovo iskustvo sa Afrikom, koliko prelazi kilometara. Mislim da će biti interesantno popričati sa Markom i snimiti to. Ovim putem pozdravljam Marka, zahvaljujem mu se na ovoj jako lepoj vožnji, turi, druženju. Idemo dalje. Ljudi moji, nadam se da ste i vi makar malo uživali koliko smo mi uživali u ovoj vožnji. Da ste uživali u ovim kadrovima i eto, možda nekome i ovaj video posluži kao neki vodič za neku moguću turu koji bi mogao da odvoza u nekom narednom periodu. Put je fenomenalan, nije sjajan, kvalitet asfalta i tako to. Ima jako dobrih delova, a ima jako loših delova. Takođe
radovi su između Valjeva kada se ide preko Povlena ka Bajinoj Bašti, i tako da ima i makadama. Evo ja sa Meteorom 350 sam bez ikakvih problema prošao tu deonicu puta, tako da verujem da mogu onda i ljudi sa nekim i ozbiljnijim motorima to isto da pređu. Mislim, vidio sam ljude i na skuterima prolaze, voze se i na ozbiljnim motorima, ali eto, kao ću da kažem, samo, znači, mislim da nije strašno, da budete spremni na to. Ukupna deonica puta koja se radi je 10 km, s tim što neasfaltirani deo, moja neka procena je negde oko 4 km koji ima da se vozi, zato mi je ovako i prljav motor, jer se tu jako velika prašina digla, ali eto, i to smo prošli, što kaže. I sada upravo kada smo sedeli, pili piće, komentarišemo kako čoveku motor, kakav god daje, uvek izmami osmeh i nekako bude zadovoljan, srećan, vesel. I kad smo izašli napolje, kad smo vidjeli motore, počeli smo se smemo, jao, na šta liče, i odmah nam je prošlo kroz glavu gde smo bili, šta smo vozili i kako nam je bilo. Eto, to je to, ljudi, želim vam svako dobro, čuvajte se, vozite pažljivo i budite mi dobro. Svako dobro želim. Pozdrav. Ljudi, samo jedan kratak update. Evo tačnu kilometražu koju smo prešli. Za danas je 390 km. Upalio mi je rezervu pre 7 km, što znači da sam sa punim rezervarom do rezerve prešao 350 km plus rezerva. I znam sada kad bi stao na pumpu da sipam gorivo, pitanje je da li bi usuo više od 10 litara. Eto, to je to. Vidimo se, svako dobro. Paris Dakar.